Jedno od važnih pitanja, gospodine Živkoviću, sa kojim se suočava 1. maj u procesu restrukturiranja, jeste upošljavanje raspoloživih kapaciteta i privođenje svih aktivnosti ka konačnoj privatizaciji. Ovih dana vaše aktivnosti, pored ostalog, usmerene su i na angažovanju partnera, na oživljavanju proizvodnje u trikotaži. Kakva je tu situacija? Pa je ovako, znači, još pre nove godine na osnovu sastanka, znači, koji je bio u agenciji, rečeno je da u saglasnost agenciji, znači, deo pogona trikotaže može da se izda u zakup inostranom partneru, znači, to je partner iz Bugarske u ovom trenutku i ovih dana, znači, do realizacije tog dela posla, znači, je došlo i već je pokrenuto, znači, na neki način opremanje pogona, tog dela pogona, opremom, obukom radnika i koliko ja bar imam informacije, već od 1. februara bi trebalo da se krene sa upošljavanjem zaposlenih u tom delu fabrike. Ono što je nama bitno, znači, je sam proces restrukturiranja i privatizacije u smislu završetka procesa privatizacije i opet uvek kažem, nadamo se da bude, znači, uspešna privatizacija preostalog dela 1. maja. Po nama je šteta što taj pogon, znači, još iz vreme prve privatizacije koja je raskinuta, stoji neiskorišćen. Međutim, svi znamo i u ovom trenutku kakva je situacija i na političkoj sceni, znači mi godinu dana smo na neki način izgubili u tom periodu, mogli smo do sada da određeni deo kapaciteta, znači, stavimo u funkciju, ako ne drugo, bar za potrebe 1. maja i potrebe trgovačke mreže 1. maja konkretno. U ovom trenutku za sada se ide na zakup, ovih dana se očekuje, do kraja januara se očekuje, znači, kao i za sve firme u restrukturiranju, konačan stav u kom pravcu dalje ide proces restrukturiranja, odnosno privatizacije. Što se tiče agencije za privatizaciju, znači, mi smo svakodnevno u kontaktu sa njima, znači, mi unazad par meseci se bavimo, znači, tim pravljenjem tom bazom podataka, znači, kada je 1. maj u pitanju, znači, počeo od izrade lične karte. Ovih dana ćemo, znači, mi s naše strane krenuti, znači, na izradi unapred pripremljenog plana reorganizacije koji ćemo predočiti agenciji i normalno na osnovu toga svega što bude dostavljeno, zauzet će se stav u agenciji kakva će biti dalja sudbina 1. maja. Po nama bi bilo štetno za 1. maja i za sve da se ne dođe do nekog strateškog partnera i privatizacije tog dela. Pozitivno u cijeloj toj priči da već postoje zainteresovani kupci koji bi hteli da učestvuju prilikom, znači, otvaranja javnog poziva. Da li će doći do toga ili ne, znači, ovo sad u ovom trenutku ne zavisi od nas, ali, znači, činjenica da postoje, znači, zainteresovani kupci i, kažem, bilo bi šteta da 1. maj u narednom periodu, pošto mnogi pominju i taj jednu od varijanti, znači, prodaju i steče. U tom slučaju mislim da bi izgubio i grad i sam 1. maj, pa mislim, kažem, i država bi izgubila na taj način, jer 1. maj ima dosta veliku imovinu, činjenica da ima dosta velike obaveze, ali da kroz izradu, znači, tog plana reorganizacije, unapred pripremljenog plana reorganizacije i normalno prihvatanje od strane poverioca, znači, plana, mislim da može da 1. maj stane na noge. Normalno, kažem, i taj proces dalje zavisi od usvajanja zakona, znači, koji su već najavljeni i na neki način ušli u skupštinsku proceduru. Znači, ono što mi sad radimo na neki način malo je neshvatljivo, ali već bukvalno prilagođavamo sve, znači, aktivnosti novom zakonu. Da će on biti usvojen ili ne i kada, to već ne znam. Ali sve mere koje preduzimate, preduzimate uz saglasnost nadležne agencije, odnosno agencije za privatizaciju. Upravo tako, znači, mi nikakve aktivnosti ne možemo bez saglasnosti agencije. Znači, sve što je bitno, znači, kada je imovina u pitanju, kada je poslovanje u pitanju, znači, mora biti uz saglasnosti agencije. Koliko radnika se može očekivati da bude upošteno sada u trikotaži? Pa to je već stvar, znači, partnera, ali ono koje mi informacije imamo da je najavljeno negde do kraja marta da blizu 300 radnika bude upošljeno tamo. Da li izmene zakona o privatizaciji mogu da ugroze ovaj poslovni aranžman sa bugarskim partnerom? Pa vidite, znači, u svakom slučaju on je u ovom trenutku u zakupu.
Tako da je to jedan veliki rizik za njih, ali s druge strane oni su spremni da učestvuju u toj trci ukoliko dođe znači do javnog poziva i nadmetanja, znači kada je 1. maj u pitanju i prodaje 1. maja. Znači oni su izrazili želju i već su oformili pismo o namerama u smislu zainteresovanosti da učestvuju u trci za kupovinu 1. maja. E sad, šta će se dalje dešavati po tom pitanju, to je već stvar tržišta, agencije, pa i samih znači potencijalnih partnera znači u narednom periodu.